Mislim da bi najbolje bilo da se vratimo kući. Kako saznajemo iz meteorološkog centra, temperatura će do kraja dana i dalje varirati oko nule, sa blagim padom u predvečernjim, odnosno večernjim satima. Sutradan nas meteorolozi upozoravaju na velike količine padavina koje će obuhvatiti Beograd, ali i područje centralne Srbije. Moguće su i ledene kiše. Apelujemo na vozače da na put ne kreću bez dodatne zimske opreme. Ćao. Ej, ćao. Nisam htjela ništa da radim na brzinu, ali savjetnik je rekao da odemo nekoliko dana van grada. Putovanje. Nebojša se naravno odmah složio s tim. I što vam je još rekao? Da je potrebno vreme. Da nije uvijek pametno navaljivati i da i za početak dovoljno samo smo zajedno. Ja nisam spremna ceo vikend da provedem sama s njim. Pa šta će reći ako se predomisliš? On je hteo Beč. A ko je predložio vikendicu? Ma ja sam. No, to je bila greška. Lepa je plaža. Čak i zimi. Moram da idem. Kasno je i moram da se spakujem. Quel silenzio, ci sono state le cose strane che disturbavano il paesaggio sonoro e intorno a me. Ho chiuso la finestra, ma quelle continuavano. Sembrava di questo. Stasera ero molto triste. Porta altre candele. Va bene, signora. Dobro jutro. Dobro jutro. Prijatno za šetnje. O, jako lep dan za ovo doba godine. Mir i tišina. A gde su deca? Nisu sa nama. Sad su one godine kad ih sve smara, više vole da ostanu sami. A sad, neki put je lepše biti sam. Slažem se. Kako si ti? Ne želim se. Atila i ja se držimo dnevne rutine. Šetnje 3 puta dnevno. Više šeta od mene nego ja njega. Dokle vi ostajete? Par dana. Sad. Pa dobro. Navratite kad budete stigli. Hvala. Drago mi je da smo se sreli. I meni. Pozdravite decu.
Ovdje je tako depresivno. Koje to predstavi čitaš? Ne čitam to, neko izložbi. Aha. Pa dugo nismo bili u pozorištu. Mislim, ne znam ni zašto smo prestali da odlazimo. Vidi, opet pada sneg. Možda su putevi zatvoreni. Ali mi ćemo biti u redu. E, se sjećaš kad smo ostali zavijeni, kad je Jelena mislila da ćemo da umrem od gladi? Da. Napravili smo im Sneško Belić tu. Mm. I kućicu u snegu. Da, i auto se zglavio kad smo htjeli da pođemo. Kupuješ ili prodaješ? Hm? Mislim, obično te stranice sa nekretninama ne čitaš od prvog do posljednjeg lista. Ne, nelogično je. Neprestano skaču cene, pa... I u Surčinu. Surčinu? Jel tamo skaču cene? Skaču. U svim predgrađima skaču cene. Ona živi tamo, zar ne? Koliko su tamo cene skočile? Jel moraš ovo da radiš? Rekli smo, ćemo da razgovaramo. Ti mene pitaš šta ja čitam. Ja tebe pitam šta ti čitaš. A onda gledamo kako pada sneg. Kakve veze ima ako ona živi u Surčinu? Ima veze. Hoću da vidim gde živi. Hoću da me fotiš tamo. Ja sam mislio da želimo da pokušamo da... Da... Pa zato smo došli ovdje, zar ne? Ja, pa to je bilo pre nego što je počeo da pada sneg. Šta je to što želiš? Što prekrenem u grad, da ne bi bili zavejani ovdje. I da na povratku svratimo tamo. Ne misliš valjda ozbiljno? Mislim. I šta onda? Šta će biti posle? Onda će sve biti u redu. Pošto odemo tamo?
onda će sve biti u redu i možemo da nastavimo da pokušavamo. Da. Obećavaš? Obećavam. Svi greše, Tijena. Znam. Moramo da sačekamo da se ugasi vatra, ne možemo da krenemo do tada. Počet ću se pakujem. Ovde je slaba mreža. Mislim da bi najbolje bilo da se vratimo kući. Vreme se pogoršava. Nikako. A šta ako ulice van centra nisu očišćene? Misliš u Surčin? Da, tamo. Što misliš, da bi bilo nebezbedno? Za godinu dana mora da si bar jednom otišao tamo po snegu. Poslednjim informacijama, autoputevi i veće saobraćajnice su prohodne, dok su manji kolovozi još zavejani. Iz puteva Srbije nam kažu da požive ekipe na terenu. Policija preusmerava saobraćaj u zavejanim planinskim područjima. Ekipe Automoto Saveza su u pripravnosti. Zbog leda na putevima građanima se preporučuje da ne izlaze bez preke potrebe, a vozačima da voze sporije i pažljivije. Jel čuješ? Čula sam. Možeš da zamisliš kako je tek tamo? Ne, ne, mogu da zamislim. Jer nikad nisam bila tamo. Ovako nećemo ništa postići. Hoću da vidim gde živi. I? Šta onda? Ništa. Ništa. Možda možemo da prestanemo da razgovaramo o ovome. Nastavimo da idemo na terapiju i... odlazimo vikendima u prirodu. Stvarno to misliš? Jel blizu? Da. Ti ovamo dolazi obično popodne. Vidiš da ovde još nisu očistili. Stvarno nema smisla da idemo dalje. Pa ima više smisla od tvojih prethodnih dolazaka ovamo. Koliko još? Još malo.
si ovde dolazio kad si čerki propustio diplomski koncert? I si ovde dolazio? Zašto? Samo hoću da znam. Zašto si ovo uradio? I si ovde dolazio? Zašto? Samo hoću da znam. Zašto? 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 Samo hoću da znam koliko ovo dugo traje. Ću da znam koliko to traje. Koliko zašto traje? Si ovde dolazio? Znam koliko si čerki si dolazio. Samo hoću da znam koliko si bitnih trenutaka u našem životu propustio. Koliko si dolazio? Koliko si bitnih trenutaka u našem životu? Si ovde dolazio? Samo hoću da znam. Zašto? Ovde? Da. Koji sprat? Drugi. Ko je onaj sa žutim zavesama? Ne, sa belim. Belim? Da, belim. Možemo sad da krenemo. Ugašeno je svetlo. Stojimo na sred puta. Došla si, videla si, dolazi drugi auto, moramo da idemo. Nebojša, kako se zove ulica u kojoj ona živi? Šta? U kojoj ulici smo bili? Kako se zove ulica, odgovori mi. Ma nije važno, šta? Okreni kola, vrati se. Zašto dok... Vrati se! Ma šta ti je, zašto... Nebojša, vrati se! Ma šta, gde da se vratim, šta, zašto se... Ma vrati se nazad! Ma šta ti je, neću da se vraćam, zašto... Kaže, da se... vrati se! Šta radiš, šta radiš, ej! Vodi me tamo gde ona živi! Ne mogu! Zašto? Zašto, Nebojša, zašto? Zato jebote! Što ne živi ovde? Molim? Živi u centru. U stanu ispod nas. Snijeg tako pada, ti večeras nećeš doć. Snijeg tako pada, crni sve u srcu mom. Da si sada sa mnom, ne znam što bih dala. Da te